¿Cómo que aquí es gocho, niño? Nije dobar, koristan. Ne ga dirati. Posi ga. Jel'a? Posi, daj ga, diži, diži. Daj, šup tamo, ajde, bež, bež. Pusti guštera, on se boji malo. Možemo pustiti dati. Ajde, dođi, dođi. A mahni se ti od njega i mahni Nelu i on će otići. Ajmo čuču Nela. Dođi, ajde, dođi. Dođi, dođi.